Ko je zvao, zvao, ko nije zvao, neka zove. Ajmo dalje. Do sad svi koji su zvali za loto dobili su. Ko nije rođen za dobitak, nije šta da se radi. Nismo više sreće u idućem životu. To je. Evo, vidjeli ste malo pre, sam otvarao meni za loto, da nisam rođen za to. Ajde im za kladionicu. Za mene, da li mogu da igram. Mada znam da ne mogu, ali čisto da proverim. Pa nema ni jedna karta, bog te. Ništa od kladionice, evo. Ne vredi meni. Pa to, neko je rođen da dobije, neko ne. Neko uplati, za malo dobije puno, evo, prazne karte. Znači, što se tiče kladionice, evo, nema ništa, nikad neću da dobijem. Tako da, onda džabe da ne bacam pare, dobro je. Opet bolje čovjek da zna nego, mada ja sam to znao od pre, ali ajde da proverim da li se promenila energija, ali nije. Zato je dobro odmah, čim se rodite, da zovete da vidimo šta će da se desi, što vas čeka. 0606030331. Možete da pitate, a možete da zovete za vaše bližnje, za razne situacije, za neke stvari koje će se desiti.